Pa ne znam šta da kažem, nekako je stalno ova moja struka lekarska upletena u to. Te moraš da mu promeniš pol, te moraš da napraviš od čoveka ženu, te moraš da napraviš dete na veštački način, te stalno se nešto vrti oko te moje struke, a vi znate kako je to bilo. Ja sam vam objašnjavao nekoliko emisija što se tiče naše države, konkretno to je u vreme Savezne Republike Jugoslavije 98. godine, znači pre 23 godine, donešena odluka da je to opredeljenje. Znači više nije oboljenje, nego je opredeljenje. Ja sećam odlično tog perioda. Bio sam mlad lekar na pripravničkom stažu, da. 97. sam diplomirao, 98. i tada u Dom zdravlja u kojem sam ja radio, bilo reč o tome da će doći do takvog propisa gde je to sada opredeljenje. I sećam se da nije bilo ovakve rasprave, recimo, od toj odluci. Jednostavno je donešena a priori jedna odluka o tome 98. godine na osnovu nekih normativa koje je Svetska zdravstvena organizacija donela, i to bez nekog naučno-istraživačkog rada ili nekog drugog sveobuhvatnog procesa koji je mogao da dovede do takve odluke. Dakle, u tom momentu ja se nisam time bavio, ali se odlično sećam tog perioda. Ja sam pokušao nekoliko puta u ovim vašim emisijama da ispričam kako je to bilo. Naravno, imam pravo na to, jer ja sam već tad bio, dakle, gotov lekar, a to nije bilo tako kad smo mi učili te predmete. Dakle, to je došlo do određenih izmena. E sad, mi smo u obavezi da poštujemo to što je na snazi od već 23 godine. Međutim, mislim da je ovo kroz ovaj zakon bi trebalo da bude neki maksimum zahteva koje ta populacija ima prema državi i da to ne bi smelo da se prevaziđe. Ovde je reč sad o tome da li će u budućnosti to da se prevaziđe ili neće, kao što smo ovde pokrenuli temu da li će biti pokušaja odobravanja, usvajanja dece ili nekih drugih stvari. Dakle, ako je ovo taj neki maksimum, treba na tome i ostati. Problem je sad oko termina. Ja sam imao neku diskusiju oko toga zašto vanbračna zajednica kao termine odgovara, pa je onda pojašnjeno da se ona izvodi iz braka, da to ne može da bude obuhvaćeno tako zbog našeg ustava, nego da mora da se nađe termin ili istopolna zajednica ili nešto slično. Za sad to sve deluje benigno i bezazleno, ali ja moram da upozorim da bi trebalo na neki način to ograničiti i da vidimo zbog čega ko insistira na tom propisu. Dakle, za LGBT populaciju je jasno, oni ljudi hoće da se neka njihova prava kroz državni sistem njima olakšaju, tako da oni mogu lakše da ostvaruju ta svoja prava u okviru zakona. Sa neke druge strane, pre svega političke, neko je za upodobljavanje tih propisa propisima Evropske unije. Međutim, vi znate da smo mi upravo dobili neka obaveštenja o tome da sledećih 10 godina nema proširenja Evropske unije. Onda ne vidim zašto bi neko iz političkih razloga insistirao na tome. Ajde, sačekamo tih 10 godina pa da vidimo šta će da bude. U svakom slučaju... Da, u svakom slučaju... A i ne to, mi to radimo ne zbog Evropske unije. Ne, vi radite zbog vas. Ja sam to rekao da vi radite zbog vaše populacije, ali neki drugi političari koji žele da izađu u susret tim vašim idejama rade navodno zbog upodobljavanja propisa Evropske unije. Ajmo prvo tu grupu da izolimo, da vidimo, ljudi od toga nema ništa, 10 godina se neće proširivati Evropsku uniju, ali recite stvarno šta mislite. I onda dođemo do toga da stalno ja insistiram na tome da kad dođe to na glasanje, poslanici ipak glasaju po savesti, a ne po političkoj direktivi.